Gradonačelnik grada Požarevca, Bane Spasovica, saradnicima posetio je Dom zdravlja u Kostolcu, za čije potrebe je nabavljeno novo sanitetsko vozilo, kao i savremeni EKG aparat. Poseti su prisustvovali i direktor Doma zdravlja Požarevac, Dragan Rakić, sa saradnicima, kao i predstavnici Doma zdravlja iz Kostolca. Hvala medijima što su došli da isprate ovaj naš lep događaj. To je omogućila naša opština na čelu sa Banetom Spasovićem da Kostolac kao jedna deo požegračke opštine da dobije ovaj sanitet koji je namenjen svim našim građanima. Sanitet je koštao oko 4.900.000, ja mislim. Opremljen je za sve, pružanje svih usluga i svih reakcija na putu između doma zdravlja i pacijenta i prebacivanja u sekundarni nivo. Savremeno vozilo koje skratit će i vreme i mogućnost lekara da deluju na terenu. Pored ovog sanitetskog vozila koje ste snimili, verovatno, imamo još jedan EKG koji je savremeniji nego ovi portabilni EKG koji se koriste u svim situacijama, koji će mladim lekarima da omogući da lakše prepoznaju pacijente sa koronarnim insuficijencijama, to jest infarktima, i da brže deluju na svim tim poljima ili prebacivanje do bolnice ili davanje adekvatne terapije. Obaveza lokalne samouprave jeste da upravo brine o tom primernom lečenju naših sugrađana i želio bih da se zahvalim direktoru Doma zdravlja na ovim lepim rečima, ali to je stvarno naša obaveza i moramo još mnogo više da izdvajamo sredstva nego što smo učinili to možda i u prethodnom periodu, iako mi ove poslednje 2-3 godine smo dosta uradili na povećanju i poboljšanju te tehničke opremljenosti doma zdravlja kako u Požarevcu, tako i ovde i u Kostolcu. Ovo je bilo neophodno vozilo. Nadam se da ćete koristiti što manje i da imate što manje posla, ali naravno mi moramo radi preventive imati i ovakva vozila kada dođe do takvih potreba. Naravno, čuo sam da ste ovde i isto kupili EKG aparat vrednosti negde oko 860.000 dinara i to je sad ovo samo usmereno na Dom zdravlja u Kostolcu i nadam se da će upravo ovo poboljšati pružanje usluga u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i mi ćemo dalje učiniti sve što je u našoj moći da u narednom periodu odvajemo što više ovakvih sredstava za ovakvu tehničku opremljenost i nadam se da će to da dovedemo u jedno sasvim jedno pristojno stanje funkcionisanje primarne zdravstvene zaštite i u Kostolcu i u Košici. Početkom juna, tokom juna meseca, bio je sastanak u ministarstvu u odnosu problema nedostajeće medicinskog kadra. Da. Dokle se to stiglo rešilo se u avgustu meseca? U to vreme je baš bila promena tog pomoćnika ministra za organizaciju rada. Gospođa Mira Ćirić je napustila to mesto i došla je nova dama koja vrši tu dužnost. Pozvala me na sastanak kod nje, objasnio sam šta su naše mane, gde mi kuburimo sa lekarima i šta je to kod tog nekog viška koji se pojavlja, koji je virtuelni višak medicinskih sestara, zbog čega do sada nismo dobili lekare. Nama su samo problemi lekara. Od 110 lekara, koliko je bilo kad sam ja stupio na dužnost decembar 2015. Sada mi trenutno imamo aktivnih 62 lekara. Znači, vidite i sami koliko je to broj lekara manje na isti broj stanovnika. Ali nadam se da ćemo nešto uraditi. Izračunite da su to sad odmori, juli i avgust, da će od septembra nešto se uradi. Tako je obećanje. Da, volio bih ja nešto da kažem o tome. Lokalna samouprava se aktivno uključila u ove razgovore.
Mi smo imali već u prethodnom periodu razgovore sa nadležnim državnim sekretarima i grad Požarevac izdvaja za 6 lekara iz svog budžeta, naravno uz obezbeđene sve potrebne saglasnosti, ali definitivno ono što očekuje i Dom zdravlja jeste da se vrši jedna nova reorganizacija praktično u njihovoj organizaciji, s tim što naravno mi ćemo učiniti sve što u našoj mogućnosti da eventualno promenimo i određene kadrovske planove kod nadležnog ministarstva što se tiče teritorije grada Požarevca. Mišljenja smo da nisu sagledane sve one bitne činjenice na osnovu kojih se možda donose i određeni kadrovski planovi, ali je takođe i važno i naglasiti da postoji potreba za jednom novom organizacijom Doma zdravlja i ne treba bežati od toga i da mi sami sagledamo i analiziramo naše potrebe, ali opet kažem, naravno uključujući i to da eventualno i nadležno ministarstvo ublaži svoje neke planove što se tiče kadrovskih planova ovde u Požarevcu u vezi primarne zdravstvene zaštite. Znači, očekujete naravno da će deo te podoja biti rešen? Samo da prođe odmor. Pa, jednostavno, mi nemamo tu izbora, a nema ni izbora ni Dom zdravlja. Nadam se samo da će barem delimično ublažiti ovakvu jednu situaciju promenom mišljenja kod nadležnog ministarstva, ali u svakom slučaju mi moramo da izvršimo tu reorganizaciju i da to bude jednostavno korist građana. Znam da je teško, imali smo takve slučaje u javnom sektoru, lokalne samouprave, to su bolni koraci, ali mi moramo da učinimo sve što je naše moći da jednostavno to i te planove koji su doneti na nivou Republike da ispunimo, jer to je naša zakonska obaveza i obaveza Doma zdravlja.